Ah. Indietro. Fermo. Da, nešto šište pozdravim, to je ovaj stari moj laptop koji se muči sa ovom toplotom od 30 stepenja kod nas, pa možda to malo čujete da. Ali od sljedećeg ponedeljka se već menja, dolazi nova tehnologija, pa se nadamo da će sada biti mnogo tiše. Znači, pozdravljam sve prisutne, dobar dan, dobro večer, dobro jutro. Zavisno si naravno, kao što sam malo prekao, ko će kad gledati i slušati webinar. Naravno, posebno uvek pozdravljam one koji odvoje svoje vreme i prisustvuju uživo ovom webinaru. Podržavaju nas svaki put već godinama i oni koji su novi, tako reći, i svaki ponedeljak su tu koji kako znate, već više godina unazad, svaki ponedeljak u 20 sati. Naravno, sem nekih retkih trenutaka, možda kad je neki praznik, ali u suštini tu smo da vas informišemo o dešavanjima, razvoju, napretku, gradnji, investicijama, mogućnostima, tehnologiji i tako dalje. Tako ćemo i večeras, pošto je ponedeljak 20 sati, 9.8.2021. godine, održati webinar SkyWay-a. Ja sam Atila Berta, za one koji me ne znaju, i družit ćemo se danas, tako reći, nekoliko hiljada sekundi, kako bi vas informisali u SkyWay projektu, razvoju, napretku i sličnim stvarima. A kako bi krenuli u pravom smeru, prvo naravno treba da me čujete i nadam se da me još uvijek čujete, kao na početku. Ja nadam se da me i vidite, mislim da vidite šta sam postavio. E, odlično. Pošto ste mi dali povratnu informaciju, onda ću i ja znati tako da se čujemo i vidimo, pa kad je već sve u redu, onda možemo da krenemo nekim redom ili možda pravo u sredinu. Mada realno kada pogledate video materijal koji se stalno pušta i koji mi puštamo, svesni smo da tu nema mnogo o čemu pričati jer se sve vidi da se sve razvija i sve raste lagano i sigurno u pravom smeru. Ali naravno ja volim čuti i ne samo gledati video materijale i mnogi od nas su već dosta dugo vremena sa nama, stari su listi u ovom projektu. Možda su već i čuli da su arapski mediji realno objavili plan ciljenog projekta SkyWay-a u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Lokalna televizija, grad Power Pakan, Ujedinjeni Arapski Emirati izveštavala je u prvom navodnom projektu, tj. Adresnom projektu SkyWay-a u Šarjahu u Emiratima. Realno nakon televizijskog izveštaja prikazan s narednog dana informacije o projektu pojavili su se i na Instagramu, na nalogu vesti Power Pakana. Prema podaci Power Pakan vesti očekuje se da će ruta proći kroz mali turistički grad Power Pakan u Šarijah Emiratima sa populacijom nekih 18.000 ljudi. Dužina trase može biti 10 km, a planirano je da se postavi 5 stanica duž važnih objekata grada, da tako kažem, od brane Al-Rafisah do istorijskog spomenika Al-Rabi, dalje uz plažu pa preko grada do Al-Zahravi ulice. Planirano je da finalna stanica na ruti bude izgrađena naravno u blizini palate Emira Šarjah Sultan bin Muhammed Al-Kasimija. Prema podacima Power Pakan vesti ukupno vreme za prevoz putnika koji putuje SkyWay-em može potrajati čak 10 minuta, uključujući naravno stajanje i iskrcavanje. Isto vreme, slična ruta autom, naravno traje mnogo duže, i to nekih 20-25 minuta. Zvuk je nečist, ali čujem, ali se gubi. Pa možda da uđete još jednom, da li ima još neko takvih problema ili je samo kod Nadi? Pa onda bi preporučio Nadi da izađe i da isključi i da se vrati na webinar, možda to prođe. Eventualno ćete čuti mali zvuk ovde laptopa koji diše na ovih 28 stepeni. Nadam se da ste se vi odmorili, osvežili tokom dana, verovatno niko od vas nije puno manje od 30 stepeni, i da ste psihički se spremili. Pa motocikl teško možete čuti, pošto ovde baš ne prolazi ni auto, a ne.
možda ja zvučim brujim ovde sam za sebe. Ali bruji ovaj ventilator, ovaj jadnik što ovde buči, ali od ponedeljka ćemo menjati tehnologiju, pa ćemo ovaj. Ili možda kod vas zvuči. Dobro, da krenemo dalje. Naravno, prema medijima, finalna verzija rute može se precizirati u procesu usklađivanja, naravno, same tehničke dokumentacije. Kad vidimo da realno od januara meseca 2021. godine pa do sada Skyway, kad sve to pogledamo, intenzivno radi na marketingu. Pogotovo ako sagledamo prošlu godinu koja je tako prošla u nekoj, da kažemo, tišini, jer realno malo su se oglašavali pa smo mi očekivali još više od toga, jer bili smo svi u iščekivanju šta će biti. A sad kad pogledamo od januara pa do sada Skyway, znači intenzivno radi na marketingu i to smo mogli videti po tome da se o Skyway-u priča po svim većim svetskim medijima i to je odlično. I to smo čekali jer je to podrška medija, jer je jedna vrlo jaka podrška, ali o tome ćemo možda malo samo kasnije. Podrška medija realno menja mnoge smerove, koncepte, naravno kako na gore, tako i na bolje. Možda ste već čuli rečenicu da oni, ono što piše u novinama i priča se na televiziji, to je sigurno istina. Može da bude, ali naravno, nažalost, pravac medija u zadnjih 10-20 godina malo se iskrivio, pravi neke krivine koje baš nisu prave, ali nema veze. Ali sada u ovom momentu Skyway projekat realno ima odličnu podršku od strane medija, i to je odlično za nas. I to ako realno pogledamo, znači od CNN-a, Fox, NBC, British Columbia, Kanada, ABC, CBS, Pittsburgh, Francuska televizija 2, Rumunska televizija, znači Romania TV, MTV Deutschland, Fox, Butte, Montana, Skyway u eteru, australijskog Sky News kanala. I mnogi drugi, naravno, u zadnje vreme pišu u tehnologiji, prenose vesti o razvoju i posete razvojni centar. Izveštavaju o mogućnostima realno koje Skyway pruža, to jest koje će pružiti ljudima u narodnoj budućnosti na ovoj planeti. I to u mnogim segmentima, naravno kako u transportu ljudi u gradu, međugradski prevoz, teretni prevoz, brzina naravno od 70, 120, 150, 500 km na sat. To je ono što smo čekali već nekoliko godina, da se u svetu počne više pričati o Skywayu, jer svi smo razmišljali kad će više, pa tu je konkurencija, pa će sve nas to obići i tako dalje. Naravno, da bi došli do ove tačke, realno Skyway je prešao jako dug put, ali ako svaki detalj gledamo, to je za relativno kratko vreme. Dam još neku novu sliku. Vremenski period od nekih 2014. 15. pa do danas, odakle je krenuo i gde se sada nalazi, prešao je put gde su realno mnogi odmahivali, podsmevali su mu se, ma da, baš će nešto tako ići podignuto na žicama, pa to je nemoguće, oduvaće ga vetar, bilo je takvih pokušaja već, ko će se tamo voziti na toj visini, pa to je opasno, imamo već dovoljni prevoznih sredstava, to niko neće hteti, možda je verovatno i dobro, ali ko će to platiti jer je to sigurno skupo i slično. To su stvari koje smo se možda i mi svi naslušali, a i pogotovo voditelji projekta i verovatno i vi ako ste pokušali bilo šta raditi, pogotovo ono što malo ko radi ili pogotovo u vašem mestu ili možda niko i ne radi. Ali realno to je samo jedan mali detalj odmahivanja kad nešto počnete novo da radite. Kada shvate da projekat i dalje radi, pojavljuju se na velikim sajmovima, šta više na velikom željezničkom sajmu, Inotrans, prikazuju prava vozila, nakon toga stavljaju vozila na tesne staze u Belorusiji. I to Marini Gorka, gde je do danas već izgrađeno pet staza, šesta je u pripremi. Po različitim merama, različite strukture, za različite tipove vozila, koje Skyway je pokazao, znači sve do danas, kako naravno putnički koncept, tako i teretni. Tu realno dolazi do kolapsa u glavama mnogih koji su odmakivali da od ovog neće biti ništa,
tada kreće borba, prava borba u borba u pravom smislu reči, jer napadi na jednu novu kompaniju, optužbe na raznim nivoima mogu jedan projekat pokopati i to za kratko vreme. To je period kada medije u suštini potplaćuju da bez činjenica, bez ikakvih činjenica blate nove projekte. To su naravno oni ljudi koji imaju dovoljno uticaja i kojima je u interesu da ovaj i slični projekti naravno ne uspeju. A cilj je realno potkopati sam projekat ili ovakve projekte, otkupiti ih, staviti u fioku ili usporiti maksimalno koliko god je to moguće. Dok naravno druga strana treba sa relativno malo novca da opravda poverenje tadašnjih investitora koji su dali poverenje, kome se dopala ideja, da zadrži radnike, motiviše ih, da motiviše investitore, da i dalje naravno podrže i podržavaju projekat, kako bi projekat mogao nastaviti da se da raste i da se razvija. To jest, trebalo je zadržati poverenje obe strane prema projektu i naravno nastaviti, razvijati se i rasti, testirati, plaćati radnike i usput naravno boriti se sa medijima, čiju sad trenutnu podršku već imamo, a tada je još nismo imali. Jer ne zaboravite, mnogi ljudi misle da sve što piše u novinama je istina. Istina je, ali samo ako se piše na osnovu proverenih činjenica, što se u poslednje vreme baš i nije uvek tako pokazalo. Nadamo se da se to polako menja. Kada sad sagledavamo nestrpljivost nekih osoba koje pitaju ma dokle će već više testirati, dokle više novih vozila, točkova i sl. Pa čisto informativno saopštim da se sve razvija. Realno. Nam pustim neku novu sliku, čisto da ne bude monotono. Znači, stavili smo tamo da se sve razvija i da se sve što se proračuna na papiru testira na maketama, vizualnim programima. I bez obzira što u mnogome olakšava čitav proces razvoja, pre ili kasnije sve to naravno treba staviti u stvarnu veličinu, testirati uživo. Da se vidi da li su ti proračuni bili dobri i naravno testirati svaki deo, svaki šraf, svaku oprugu. Zašto? Iz mnogo razloga. Ali da izbijemo možda samo neke, da vas ne idemo sad u istoriju i da vas ne zadržavam tu do ponoći. Nadam se da ste još uvek ovde i da me još uvek čujete. Možda jeste, možda nije. Ja ću da nastavim, pa ako me ne čujete, vi ćete vikat. Znači, neke od razloga... realno, šta je ono što svi znamo? Znamo kritikovati osobe koje rade bilo šta ili nešto. A pogotovo kritikuju oni što realno ne rade ništa ili ne rade isti posao, pa misle da je ono mnogo jednostavnije što komšija radi. Možda ste i vi sretali sa takvim ljudima koji znaju voditi zemlje, bolje organizovati reprezentaciju, čak i bolje teoretski odigrati fudbal od profesionalaca koji je plaćen za to. I to naravno sve oni to rade iz kafane ili ispred TV ekrana. Verovatno poznajete takve osobe. To kažem zato jer mi svi bi želeli da se sve ovo što pre pokrene, što brže, da vidimo da sve to već funkcioniše i da malo realno omastimo brkove, kupimo neke stvari. Je tako? Naravno da je tako. Ali ne smemo zaboraviti nekoliko stvari. Skyway je realno startup kompanija, projekat je globalan projekat. Šta to znači? Da realno projekat nije planiran da se koristi u jednom dvorištu, u jednoj kući, selu, gradu, nego je planiran da pokrije ceo svet, ili barem veći deo, barem za nekih desetak godina sigurno. Iako zamislimo da se, kažem zamislimo, šta bi bilo da se desi neka nesreća? Šta bi se desilo sa jednim novim projektom koji je tek krenuo u komercijalizaciju, skroz nov, nešto sasvim novo, super, a realno još uvek stoji na nekim, da kažem, staklenim nogama, još uvek neki čekaju da nešto da se nešto loše desi da bi uprli prstom i počeli da kritikuju,
Da, ovo ne funkcioniše, da je to bilo opasno, pa mi smo rekli, setimo se, možda ne sreće, možda jednu sliku, Transrapida, koji je doveo do nekih ljudskih žrtava, najverovatnije je došlo do greške dispečera, a za sad nije dokazano da je bilo nekih tehničkih nedostataka u vozu. Ali šta bi mi, vi, rekli tamo neki, pa što to nisu testirali dovoljno da ne dođe do ovakvih problema? To je jedna normalna rečenica, je tako? I jedan globalan ekstra projekat koji nudi niz novih rešenja u saobraćaju i ekologiji unazadio bi se za mnogo, mnogo, mnogo godina. A to je ono što niko ne želi, niti mi, niti vođstvo Skyway-a. Do sada sam rekao sve što ste već znali, naravno, i ponavljat ću još par puta. Jer ima novih koji su tu kraće vreme, ima koji će ovo slušati kasnije, pa da u suštini pohvataju sve konce, jer nismo svi tu i nećemo biti uvek samo mi tu koji slušamo 4, 5, 6 godina, nego se pojavljuju i novi investitori koji tek hvataju konce i tek žele da budu sigurni ono što su investirali. Zato nas trojica držimo različite webinare na različite načine, kao što ste videli, neko da ovakvu informaciju, neko onako. Sve što je transparentno, mi vam prenesemo. Realno, da vidim ko je to pitao. Ne mogu da pročitam ko je, nema veze. Svi mi koji smo ovde znamo da se projekat razvija. Jedan deo projekta se razvija brže, a jedan deo sporije. Ako ste ikada razvili bilo kakav biznis za sebe, znate da ima detalja u poslu kada se nešto razvija jako, jako brzo, ima jako mnogo dešavanja i može o mnogo čemu da se priča svake nedelje ili svake druge treće nedelje. Kada projekat dođe u jednu fazu, faktički finiša, kada se radi na sitnim detaljima, to znači da nemate konkretno transparentnih informacija koje se mogu preneti. Pokušavamo vam sve preneti što ima, naravno tu se nalaze informacije o kojima smo već i pričali. To je sasvim logično. Super je da ste ovde i drago mi je da ste ovde, ali znajte da će uvek biti informacije koje ponavljamo iz više razloga, kao što sam već spomenuo. A naravno uvek se trudimo da bude i nekih novih informacija. Ali, realno, kao što već rečeno, obično tokom čitave nedelje, posle ponedeljka na Facebooku, na vašim stranicama unutar kancelarije, mnoge, mnoge informacije se pojavljuju, tako da i realno mi možemo proširiti malo te informacije koje već znate, ako i ole malo pratite, naravno, informacije. A pošto ste investitora, kao investitor je logično da pratite razvoj samog projekta. Uvek nekad ima više novih informacija, nekad malo manje. Kompanija se sprema nekad za jednu stvar, nekad prikaže neku drugu, tako da i mi prenosimo tim ritmom informacije koje se dešavaju. E sad, da se vratimo na ekologiju i na testiranje. Realno, zašto su potrebna testiranja? Još jedna stvar. Sve ove informacije koje prenosim, obično se srećem sa ljudima, investitorima, koji mi postavljaju ista pitanja. Možda ti investitori baš možda i nisu prisutni na ovim webinarima, pa realno nikad ne saznaju ove informacije koje mi sad ovako prenesemo. Nažalost, možda nisu tu, a neki to čuju 666 puta. Mnoga pitanja se pojavljuju koja mi ovde prevrnemo 2-3 puta, pa se nadamo da će oni koji ređe slušaju informacije jednom naleteti na informaciju koje mi treba, pa nećemo svakom ponosu morati ponavljati istu temu, isto pitanje. Znači, zašto je potrebna gde sam ostao? Zašto su potrebna testiranja? Kako bi se minimalizirale ovakve situacije koje što vidite na slici, maksimalno se radi na testiranjima. Ako ste tu duže vreme, videli ste mnoge stvari se menjaju. Dolaze novi materijali ili kombinacija novih materijala. Ako samo pogledamo nestandardne šine koje Skyway koristi, ako malo pratimo vesti i pročitamo
sada već šesta generacija tih šina se prati, sastavlja. I svaki segment, svaki put kad se napravi nešto novo, sve to treba ispitati, kako kod šina, tako i kod čeličnog točka, koji se isto tako konstantno razvija, treba testirati da prileže odlično, da stvara malo trenja, da stvara manje buke, da vozilo sigurno ne iskoči iz šina, spojevi treba da izdrže opterećenje, vibracije itd. Uz to naravno treba dati dug garantni period za šinski deo, treba biti dobar kvalitet, ali ipak po pristupačnoj ceni nego realno bilo kom drugom saobraćenom segmentu današnjice. Kao što vidite, mnogo toga treba da se spoji i da funkcioniše u skladu da jedan deo projekta radi. A tek kada se sve postavi i počne funkcionisati, onda ćemo videti pravu sliku Skyway-a i naravno uživati u našoj investiciji, to jest u pasivnom prihodu koje očekujemo. Zašto realno mislimo da će Skyway biti taj koji će doneti novine u saobraćajnom svetu i realno ga izmeniti iz temelja? Ako sagledamo samo situaciju u svetu, materijali, gvožđe je poskupilo negde 50 pa čak i negde do 100%. Elektronski materijali isto tako poskupili i poskupljuju. Gorivo lagano, ali sigurno ide gore. Od svega ovoga neće trebati manje, nego realno uvek će trebati više. Autoindustrija lagano doživljava neki vrhunac iz više razloga. Realno gužve su sve veće na putevima, mogućnost širenja sve manja, pogotovo što bi se oduzelo mnogo kvalitete zemlje. Parking prostora opet sve manje, to jest vozila ima sve više. Dolaze realno lagano nove generacije, bili mi svesni toga ili ne, kojima je posjedovanje automobila možda nije najbitnija stavka u životu kao možda nama, da je to nešto vrlo važno. Žele oni da se prevezu brzo i jeftino iz tačke A u tačku B. I te nove generacije će doneti promene ne samo u saobraćaju, nego kompletno u svetu, jer realno oni ne žele svoje vreme da traće čekajući u gužvama, tražeći parking prostor ili bilo šta slično. Ako sagledamo, Skyway je startup kompanija koja intenzivno testira svoju tehnologiju kako bi što pre izašla na tržište. Konkurencija je realno jako daleko, jer za testiranje treba vreme. I to je ono što se ne može kupiti. Skyway koristi minimalnu količinu, tako reći, materijala naspram ostalih saobraćajnih struktura. Brzo je, udobno, prihvatljive su cene karte. Mali je potrošač, elektromotori ga pokreću i pošto je izdignut, minimalno zauzima prostor i može se pokretati naravno i alternativnim energijama. Kombinacija stare i nove tehnologije pokreće vozila tako da već sama osnova pokriva sve što se očekuje od jednog modernog transportnog sistema. Evo samo recimo jednog primjera, model za prevoz kontejnera koji vam omogućava da navedete troškove dostave od jednog dolara za prevoz 100 tona po kilometru. Znači samo jedan dolar po kilometru. To je znači 4 do 5 puta jeftinije nego sada. To su realno, sada se pripremaju dva modela, jedan za prevoz putnika, to je Etiopski Unicar. To su dva stroja koja će se uskoro koristiti u komercijalnu upotrebu na raznim ciljanim projektima. Drugu stranu, kad pogledamo realno, pomorska kriza još uvek se više pojačava, prevoz je poskupeo na puta 4. Kada nešto poručujete iz Kine, verovatno ste primetili da je cena mnogo veća nego što je bila. Pogotovo neko ko poručuje na kontejnere. Sada mnogi ljudi shvataju da niko drugi u svetu ne nudi prevoz kontejnera po takvim troškovima. A to je vrlo bitna stavka u prevozu. Troškovi prevoza kontejnera iz Azije u SAD i iz Azije u Evropu nastavljaju rasti, a to su realno najduže rute za jedan kontejnerski prevoz. Ako se predstavi najoptimalnije, najjeftinije, najsigurnije i ekološki prihvatljivo moderno, to bespilotno rešenje kontejnerskog prevoza, na šta će potrošač glasati? Znači, da li će izabrati ovo ili neće? Kako obilje ciljenih projekata može kompanija da dobije, kako možemo mi dobiti? A da
još nešto razjasnimo, jer neke stvari koje nekim još izgleda nisu skroz jasne, verovatno oni nisu tu kao i ovi prethodni, ali se nadamo da će možda makar kasnije poslušati pa će im slika biti jasnije. Znamo da Skyway razvija novi sistem saobraćaja putničkog i teretnog prevoza. Na bazi prenapregnutih struna, nove tehnologije, nove generacije, sve to postavljeno na visinu i sve to kontroliše i vodi veštačka inteligencija pod kontrolom. Imaju svoje testne centre, na primjer površina 35 hektara, koja je približno jednaka nekih 60 fudbalskih terena, koje možete to da zamislite. Danas u testnom centru postoji mnogo objekata, možda neki znaju, neki ne znaju. 5 funkcionalnih Skyway ruta dužine oko 1 km, žičani most, inženjerska konstrukcija zasnovana na tehnologiji žica, centar za ispitivanje komponenti transporta struna, veštačka akumulacija kao primjer melioracije poremećenog zemljišta, voćnjaci sa nekoliko hiljada stabala, kao simbol naravno ekološki prihvatljivog projekta. Tu je naravno i muzej istorije Skywaya. U blizini ispitnog centra nalaze se naravno i poljoprivredne laboratorije Skyway-a, gde se prema projektu organske poljoprivrede Skyway Agro razvija naravno i poseban humus, što je opet jedan poseban biznis koji se priključen Skyway-u. Realno danas poligon u Belorusiji ima dva glavna zadatka. Prvi je prikaz ekološkog potencijala Skyway tehnologije, minimalna aktivizacija zemljišta, potrošnja materijala, konstrukcija isto minimalna, pažljiv odnos transporta prema prirodi. A drugi je naravno testiranje inovativnog razvoja tehnologije transporta žica za naravno kasniju sertifikaciju i komercijalnu implementaciju i to širom sveta. Isto to je slično se pravi i u Ujedinjenim Arapskim Emiratima naravno. Pored toga, naravno, tu je prikaz 10 vozila putničkog i teretnog prevoza. Još nisam spomenuo brojne pojave na sajmovima, sertifikate, patente. I onda se srećemo sa pojavom da neki ljudi Skyway nazivaju finansijskom piramidom jer nisu dovoljno razumeli projekat ili prikaz projekta. Mi ćemo ovde samo malo da zastanemo, da pojasnimo, analizirat ćemo samo nekoliko detalja rada Skywaya. Američka komisija za hartije od vrednosti ima tu formulisala i nekoliko stavki. Prvo kažu, Skyway obećava visoki zagarantovani prihod, to je prinos, sa malim i nikakvim nikakvim rizikom. Realno Skyway projekat nikad nije obećavao zagarantovanu profitabilnost. Investitori u projekat moće dobiti dividende, samo ako se ispune posebni uslovi, to je završetak 15. faze razvoja, projekat bude isplativ i naravno samo finansira se. Također, menadžment projekta nikada nije govorio o određenoj visini profitabilnosti. Znači, uvek može biti manje ili može biti više. Skyway je poduhvat, da tako kažem, što znači da je rizičan projekat, svako može pronaći upozorenje o riziku ulaganja na našoj web stranici, što je transparentno. Onda idemo na stabilna plaćanja. Finansijske piramide štedišama naravno donose stabilan prihod, realno čak i kad je vreme ekonomske krize, ali to nema veze. Skyway uopšte ne isplaćuje dividende, barem za sada, investitorima, pa se ova stavka realno i ne odnosi na projekat. Ako Skyway uspešno uđe na transportno tržište, iznos dividende i stabilnost njihove isplate bit će naravno povezani sa komercijalnim uspehom projekta, to je samom zaradom. To je logično. Onda dolazimo tu da Skyway nema dozvolu za trgovinu vrednostnim papirima ili hartijama. To jest radi neka neregistrovana ulaganja. E sad, Skyway nikada nije trgovao vrednostnim papirima. Sva ulaganja u projekat formulizirana su ugovorom o konvertibilnom zajmu, to jest kreditu, za koji nije potrebna nikakva licenca od učesnika na tržištu vrednostnih papira, pošto ne kupujete vrednostni papir trenutno. Ugovor o konvertibilnom zajmu čini većinu svih ulaganja realno rizičnog kapitala u svetu. Znači, nije Skyway ništa novo iznosio.
Onda su tu naravno složene ili ti tajne šeme za stvaranje prihoda. Danas se projekat Skyway ne ostvaruje dovoljno prihoda, to znači da ima prihod, ali nema dovoljno prihoda za isplatu dividendu ulagačima, što je opet logično. To je moguće realno da bude isplata dividende samo ako su sklopljeni komercijalni ugovori i ako je projekat isplativ i samofinansirajući. Neke kompanije Skyway grupe, kompanije naravno ostvaruju prihod, kao što sam malo prekao, na primjer Skyway Technologies, programer transporta žica izvodi široki spektar metalskih radova kao privatni izvođač. Primanje ovih sredstava naravno možemo pratiti u bilansu uspeha kompanije koje svake godine se objavljuje na svojoj web stranici. Međutim, realno takvi prihodi za isplatu dividende trenutno nisu dovoljni, i to iz jednog razloga. Troškovi kompanije su veći i pokrivaju se prije sklapanja komercijalnih ugovora kroz ulaganje. Onda imamo problemi sa papirologijom. Ulaganje u Skyway vrši se prema ugovoru o konvertibilnom zajmu. Svako se može registrovati da registruje svoj lični račun na Skyward Community i naravno pročitati sve odredbe ugovora, koje realno, verovatno, nije pročitalo ni 3 do 5% ljudi. Skyway ne krije dokumente na kojima se vrši proces ulaganja, koji je pravno formulisan, znači sve realno transparentno. Pitanje je da li mi to pročitamo ili ne. Onda imamo tu poteškoće primanja uplata i isplata. Mnoge financijske piramide naravno sprečavaju investitore da povuku svoje dobiti sredstva iz projekta, a posebno naravno otežavaju isplatu dobiti uloženih sredstava. Skyway projekat uopšte ne predviđa isplatu dividende do kraja 15. faze. Projekat je isplativ i samofinansirati. Stoga se ne postavlja pitanje apsolutno njihovog unovčavanja. Sve ove znakove je lako proveriti ako znate činjenicu o razvoju projekta Skywaya. Svesni smo da ulaganje u projekat rizičnog kapitala može biti teško i možda malo duže nego što smo ponekad planirali, pa se naravno pokušavaju analizirati svi detalji, ne znam da pričam, što je realno moguće detaljnije. Realno, ako imate bilo kakvih nedoumica u vezi ovoga ili imate pitanja o principima finansiranja Skyway projekta, uvek se možete obratiti supportu. Oni su uvek spremni da odgovore na njih, ponekad je to malo brže, ponekad je malo sporije, ali realno odgovora uvek ima. E pa, sad kad smo razjasnili malo piramide, pa tehnologiju da funkcioniše, idemo korak dalje. Imamo tehnologiju koja radi posao, imamo interesente, ali da bi sve to naravno bilo kompleksno, potrebni su i sertifikati. Prevoz se sertifikuje u skladu naravno sa određenim standardima. To je sasvim logično. No, nije tako jednostavno ako trebate nešto sertifikovati nešto što je skroz novo, što nikad u svijetu nije postojalo, a treba da bude nešto globalno. U postupak sertifikovanja uključuju se naravno i svetski poznate kompanije, međutim potrebno je tu mnogo vremena, truda i rada, zbog toga se naravno radi u saradnji sa kompanijama poput Gloita, Kiva ili Biro Veritasa za samu sertifikaciju vozila. Radi se na implementaciji blockchain tehnologije u transportu kako bismo kombinovali sistem kontrole, izdavanja karata, saobraćaj, kontrolu i samu sigurnost. A ovom ćemo malo, sledeći put možda malo detaljnije. U bližoj budućnosti naravno planirano je da se iz Bjelorusije i Ujedinjenih Arapskih Emirata isporuče još dva modela prevoza za kontejnere i za putnički prevoz, to je minibus. Za sada su oni u proizvodnji. Kako sam na početku rekao, kompanija se pojavljuje na velikim sajmovima i tako privlači potencijalne interesente, ali ako drugu stranu pogledamo, sada se ona intenzivno sprema da se pokaže pred publikom i to nekoliko meseci na najvećem inovativnom sajmu u Dubaju, do Expo 2020 ili 2021.
Već jedno duže vreme se sprema maketa za specijalisti kompanije Universal Mobility, imaju dugogodišnje iskustvo, i to ne samo u automobilskoj industriji, što realno našoj kompaniji omogućava rad sa raznim inženjerskim projektima. Evo ako da vidite malo sliku svega toga. Jedno njih je bilo i učešće u narudžbi za izradu modela izložbe za svetsku izložbu Expo 2020 u Dubaju. Maketa naravno utvrđuje koncept jednog linearnog grada sa svim operativnim modelima vozila postavljena između dve visoke zgrade. Projekat je nazvan Oasis ili Oaza. Dimenzije projekta su vrlo interesantne, dugačka je 12 metara, široka 2,5, visoka 3 metra, a realno je da ukupna težina doseže oko 3 tone, što se nije malo. Međutim, stručnjaci naše kompanije izlagački prostor osmislili su tako da se sve to može transportovati bez obzira na njegovu veliku veličinu. Čitav dizajn je modularni, što omogućava timu da samo 4 osobe da sastavi i rastavi kompletan izgled. Pojedinačni strukturalni modeli prilagođeni su njihovim dimenzijama za naravno praktičniji transport. Razvoj dizajna i izvođenje koncepta, dizajn glavnih jedinica Oaze trajalo je realno nekih 6 meseci, a još 6 meseci je realno utrošeno na naknadu, implementaciju projekta. Iz objektivnih razloga, kao što znamo, izložba Expo 2020 odgođena je za godinu dana, što je učesnicima projekta dalo još dodatnog vremena da usavrše kompletno ovu maketu i samo testiranje da perfektno izgleda na dan izložbe. Trenutno je štand poslan u Dubaji, instalirat će se na svom mestu. Oaza omogućava realno posetiocima izložbe da steknu iskustvo uranjanja u veliki arhitektonski transportni projekat. Dodatnu funkcionalnost, naravno, interaktivnost pruža postolje. Postolje su integrisana mesta za kratkoročni odmor. Realno sa 3D štampačima napravljeni su ljudski modeli, ukrasno minijaturno drveće, grmlje, koji realno pojačavaju efekat uronjenosti. Izrađene su od prirodnih materijala, stabilizirane mahovine i kleke. Biljke su podvrgnute posebnim tretmanima da očuvaju naravno jedinstvenu prirodnu strukturu i sam izgled. Ako sagledamo drugu stranu, ukupno je napravljeno preko 700 drveća i grmlja, i to ručno pravljeno. Zahvaljujući ovom rešenju, oni se mogu lako postaviti ili zameniti. Projekat je započeo negde u decembru 2019. godine. Naši stručnjaci blisko su sarađivali sa predstavnicima nekoliko kompanija. Tim modela lokacije SP Plant dizajnirao je i proizvoje koloseke, konstrukcije, pokretne modele, elektriku, rasvetu. Oni su takođe sastavili i testirali sam izgled. Predstavnici kompanije United Vehicle Robotic radili su na stvaranju arhitekture upravljačkog samog sistema, znači hardvera i softvera. U projektu su naravno bili uključeni stručnjaci arhitektonskog biroa String Technologies. Rezultat zajedničkog napora je stvaranje izložbenog i demonstracijnog modela sa arhitektonskim objektima i pokretnim modelima u merilu 1:35. Kao što vidite, to je ekskluziva koju niko još ovako nešto nije napravio. Kad sagledamo još jedan korak dalje, do sada više puta održan neko fest, otvoreni dan kada svi mogu doći pogledati kako se razvija tehnologija u koju su investirali ili planiraju investirati. Sada prvi put u Šarjahu EcoFest 2021. godine, otvorena prezentacija Skyway inovacijnog centra u Šarjahu. EcoFest 2021, pa kada će to biti? Događaj je zakazan za 22. oktobar u Šarđi u Emiratima. Glavno mesto biće Skyway testni certifikacioni centar, Ekotehnopark u Belorusiji biće predstavljen
predstavljaće nove proizvode preko u internetskom formatu, to jest online. Ove godine događaj će imati i neke specifičnosti, naravno, jer sve to mora je usklađeno sa vremenom kada je realno kompanija, inženjerska kompanija učestvuje na svetskoj izložbi u Expo, na Expo, koji počinje 1. oktobra ove godine. Onda isti razlog izazvao je odluku i ograničenom broju posetioca Eko Festa 2021, jer ima određenih mera koje se moraju pridržavati. Organizatori će dobiti naravno spiskove gostiju investicionih fondova koji podržavaju razvoj žičanog transporta. Pre svega inženjerske kompanije Unity Steam Technologies i Sky i Unijski Sky inovacijnog centra, to je tehnološke platforme u Šarđi. Detaljne informacije o samom učešću bit će naravno dostupne u Skyward Community i kancelarijama. Svi zainteresovane moće da svedoče naravno događaje u da prisustvuju EcoFest 2021 i u direktnom prenosu, znači možete da ga gledate iz hotelja, koji će realno istovremeno dogovarati i pomoći da vidite slike iz Skyway inovativnog centra i u Ujedinjenim Arapskim Emiratima i naravno i deo sa, iz Ekotehno parka iz Belorusije. Gledaoci i gosti festivala naravno uživaće u demonstraciji tehničkih dostignuća i sposobnosti i STEM tehnologije, prezentacijama projekta, komunikaciji naravno sa osnivačem tehnologije i naravno mnogim inženjerima visoke tehnologije. Da ne zaboravim, pošto se ovogodišnja prezentacija žičane tehnologije održavaju u Šarđi 22. listopada do oktobra, broj mogućih učesnika na ovom događaju biće ograničen. Stoga kompanija pruža priliku najatraktivnijim investitorima i partnerima da među prvima prisustvuju prezentaciji. Da biste to učinili, naravno morate biti među pobednicima takmičenja koje organizuje Skyway, to je Skyboard Community, Global Expo Marathon. Realno, kako bismo putovanje u Emirate učinili još bogatijim, svetlijim, kompanija je odlučila organizovati ekskluzivni Big Emirates Tour za najbolje učesnike u maratonu. Turnije ima određeni program koji možete vidjeti u svojim kancelarijama. Sad da ne zalazimo u neke detalje, jer realno sve ovo možete da pročitate u vašim kancelarijama. Ima tu više nivoa nagrada, znači od bronzane do zlatne. I za, naravno za svaki deo treba da ispunite određene limite da biste prisustvovali i sve i šta je ono što se možete dobijete od smeštaja u tri noći dvokrevetnoj sobi sa doručkom, da pogledate Eco Fest, Eco kuću, putovanje u centar za testiranje, da dobijete ulaznicu na Expo 2020 u Dubaji, da budete uživo prisutni na govoru sa Anatolijem Unitskim, znači sa samim osnivačem. Znači ako imate tu želju i želite to, da su četiri rukave, da napravite nekoliko novih investicija, da privučete nekoliko novih investitora i završili ste priču. Ograničenje je samo na 240 ljudi koje može da dosegne srebrni nivo. Znači sva mesta su realno će biti limitirana, kako i zlatna. Da im šta sam tu još zapisao, da vam ne čitam šta sve treba da napravite, jer to možete i sami da pročitate. Na web stranici Expo 2020 naznačeno je da će na izložbi biti poduzete naravno sve mere za zaštitu posetioca. Redovita higijena, obavezno je nošenje maske, dostupnost medicinskog osoblja itd. Na Expo će raditi samo cepljeno osoblje. Osim toga, preporučujemo vam da se naravno upoznate sa pravilima posete Ujedinjenih Arapskih Emirata iz vaše zemlje, ukoliko želite da idete. To će na vreme pomoći u pripremama, znači da pripremite PCR test za COVID itd.
Ako se situacija proširenja COVID-19 pogorša, naravno predstojeći EcoFest održat će se na mreži. U tom slučaju pobednici maratona moći će posjetiti UST centar u Šaljahu, u Expo, u Dubaju u neko sigurnije vreme 2022. godine. Naravno, u svim promenama ćemo vas konstantno obaveštavati. Realno pratite ažuriranja, pratite nas na Facebooku, pratite nas ponedeljkom, pratite novosti. I u zadnjoj rečenici bih vam se zahvalio na pažnji i strajnosti. I toliko od mene za večeras vama. Želim vam prijatno večer, laku noć. Vidimo se i čujemo se neki drugi ponedeljak. Pozdravim se.